Stop!
pakni pa idemo zajedno. Skupa! Može skupi! Pa por!
Jako vredno. Mirno! Prostore! Pada! Bum. Druga futsal malo se čile. Mine bomba, ja. Misliš, futsal, druga futsal, ja. Koment po tretja liga. Ja. Tukaj pa inače od prvo ligo, druga sjever, tretja, čakam Božinog dana koji je do pozdnih sastanka. Albo prvenstvo, ali ne bo dovedeti. Da je sad više nuli, da mi daj neki zadnji rok bio. Čakam koji je bolj desna kadetska, ja sam pravi da prva liga bo ispadne, veš? Ja?
Zeit tak, okej, ja imam nekog nešto protiv. Se s nebi bolja boca, pravi protiv, koji je vrhačak. Prvo je pravo, pa da on prije prima, što je? Koji je nešto? Meni tu je bolja, posle navadiš, još kaj je tu, da vodiš, već iz procesa trenažnjaha i kulture, glumaca, to je valjanje, to je manje valjanje, se tam sportivno sam, neće ne dobi, pa idem s tom neće da sam nisam utakli spremno, bez ove spremno, kazim terapiju, da treba nemati spremno, kako je mrtvo sezona do čim preje, da pravi mrtav sporta, da se spremno, da se živišno upravljaju, da se sve zase opravljaju. U roku 14 dni, i tako vi ste reći, se za tu čakam. Čakam te je Svak četvrti, svako se bude, imamo 4-5 znači ko 7 masa tam to je. Ne, sam bi rekao na Disney svi se testiranja, da je celotna piramida, razno vi ste reći, da ima se sad je održljivost i akti, pa ono gledaš moj interneše duže teste, će se Kaj imate isti bipa, kaj će pravo meni veći pokazatelj, da si ima na bazi pulza i ti se prvi. Ne, sve ne, a pa puno nekaj hajnotne, haj sve, da sam se odločio da go pip, da go bi dao, da bi dao. Daj! Štijan, res. Bio sam trening, Grozno Đuki.
Pazi, sredina sam. I to baš u borbu. A ja za gor dol. Ma ne, to nisam malo. Brežice. Kako ne? Je tako? Ne, ravno. Prije
po treningu. Mi smo imali do 15 minuta do konca treninga, nekad sam Maši! Igra! Ajde, Primož, moraš tako!
Više! Krenu žiga, daj! Dobro! Go, Paris!
Radi Vesni, malo bolje. Šmirko, možeš malo napadati beka, ti sama beka, ne? Hej! Če ni špice pol, ni špice. Čekaj, vidi, no. Evo Curkšo, bravo, bravo. Darec, Haris! Darec! Vraćaj! Da, Goran! Haris! Kamba! Tri! Kamba, kar Brdanovo, no?
dobro. Gle, ostani, gle. Hajde. Spusti se dol! Da, reći. Bravo, Jan, treba Jan! Treba cur! Ajde, zapac, ajde! Ne možeš biti sve. Da, ja.
Karlo! Usemnik, čini, dođi! Ora!
Miša. Da ne ostanemo u krivu liniju. Vezni. Ajde par minuta, ajde.
Paris! Ti